Pozdrav YouTuberi, kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošao danas novi klip, danas radim jedan novi izazov. To će biti Smoothie Challenge izazov, samo što ću ga uraditi na moj način. Pokušat ću da ovo bude jedan od najgorih Smoothie Challenge što postoji na YouTube-u, tako da ću da ubacim unutra sve one moje izazove, najgore izazove što sam uradio do sada na YouTube-u. Tako da to bi bilo to, krećemo. Krećemo ljudi, to što nam je potrebno za ovaj Smoothie Challenge. Prvi proizvod, ispod jajeta, ništa bez nje. Ovo daje znači pravi ukus. Evo unutra. Drugi proizvod, ove vosene bojce. Njih ću morati malo oko da polovim. Evo se vidi. Evo to je to. Treća stvar, malo kečapa. Ovo je grčki senf, samo što ovo je sladak senf, nisam ga nikad probao, vidite kakvu boju ima zelenu. To se stavit ću malo ovako da probam. Uj, vidite kako izgleda, nadam se nije pokvario. Stoji baš dugo u frižideru, preko 6 mjeseci. Stavit ću mi nešto normalno unutra, moja omiljena pršuta. Stavit ću keks, s ovim keksom sam jeo izmet izazov. Tako da, on mi je dosta pomogao kad sam radio taj izazov. Bilo je mnogo lakše da se pojede ona izmet. U posljednje vreme volim da jedem kese, tako da stavit ću mi malo kesu na ovako malo parče. Unutra, sir. Vidite ovo kako ovaj mali imamo ovo za sir. Sad ću malo da izrendamo. Evo ovako. Pošto volim sir, ovo će biti ukusnije ovako sa sirom. Eto, to je to, dovoljno je. I za kraj, naravno, ništa bolje od jedne crne smrdljive bubašvabe. Ona mi je bila jedan od najvećih hitova kad sam radio izazove. Ništa, ubacit ćemo i nju unutra. Ništa, ovo ćemo sada sve da izmiksujemo. To je to. Evo ljudi, to je to, to je taj moj smoothie challenge, vidi se još bubašvabu unutra, evo je. Mislim, to je to. Neću da stavljam vodu, ne bih želeo ovo sve da se istopi, mnogo je lakši izazov kad se stavi voda. Ja sam mislio mjesto vode da stavim tortilju, samo što neću imati tortilju, stavit ću ovako, napravit ću od papira, toalet papira, ću da napravim kao neki sandvič. Ništa, ovo ću sada da izvadim. Uj. Oh fuck. Vidi se jaje. Evo buba šaba, evo kesa. Vidite kako to sve izgleda. Mi se stavit ćemo ovako. Uj. Gdje je onaj krajon? Istopio se. Evo malo bubašvabe. To je to. Znači evo sandvič. Evo to će biti taj moj smoothie challenge. Ubacio sam sve moguće najgore ove sastojke. Sad ćemo ovo da ga zatvorimo kao onaj sandvič. Ovako, ovako. Sad ćemo ovo da ga rolamo. I evo izgleda kao sarma. Evo, to je to ljudi. Ništa, ovo ću sada pojedem sve iz prve. Znači, vidjeli su što sam sve ubacio. Znači, ubacio sam keks, bubašvabu, kesu, senf, kečap, jaje. Što sam još ubacio? Salamu, sir. To je bilo to ljudi, živeli. Samo da se vidi. Nadam se da neću se otrem. Ona bubašvaba nije delovala baš onako zdrava. Živjeli? Ajde, ovo ću iz prve sve usta stavim. Fuck. Oh.
vratite se kraj one. Mislim treba stavljam ovaj sladak senf. Mislim da je pokvaren. Ovi papir se istopio. Osjećam buba sabu sada. Oh fuck. Evo je kesa. Eto ljudi, pojao sam najgori smoothie challenge što sam mogao da napravim. Uzmem jednu karamelicu. Ništa ljudi, hvala vam puno što gledali ovaj klip. Nadam se vam se sviđao. Vidimo se na neki drugi klip.